srebroljubiv čovjek sabira za druge. Starče, evo vidite ova dva mala dečaka, braća su, ali mlađi daje, a stariji ne. Roditelj treba da nauči starijeg sina da osjeća sladost kada daje. Ako se stariji bude trudio u tome, steći će veću platu mlađeg koji je po prirodi darežljiv i postaće bolji. Starče, kako čovjek da se oslobodi od uskogrudosti koju osjeća kada daje? Šta, nije valjda da si cicija? Izbacit ću te napolje. A kada si na poslušanju, na primer u gostoprimnici, traži opšti blagoslov da nešto možeš da daš. Vidiš koliko Bog u izobilju svima daje svoje blagoslove. A ako se čovjek ne navikne da daje, navikava se na škrtost, pa posle osjeća težinu kada nešto treba da da. Srebroljubiv čovjek je kao neka kasica, on skuplja za druge. Na taj način lišava se i radosti davanja i božanskog uzdarja. Jednom prilikom upitah nekog bogataša, zašto štediš, nemaš dugove, šta će ti to? Odgovorio mi, da ostane nešto kad umrem, rekoh mu, a ja ti dam blagoslov da to poneseš sa sobom na onaj svet. Ovde će ostati, na to će on ponovo. Ako umrem, neka ga uzmu drugi. Taj novac će svakako ostati ovde. Ali stvar je u tome da ga podeliš svojim rukama sada kada si živ, odgovorio sam. Nema glupljeg čovjeka od gramzivog. On neprestano grabi za sebe, neprestano živi u oskudici i na kraju tim sakupljenim novcem kupuje sebi večnu muku. Gramziv čovjek stigao do krajnje granice gluposti, jer se ne dajući drugima gubi u materijalnim stvarima i tako gubi Hrista. Ciciji se ljudi podsmevaju. Bio jednom jedan veliki zemljoposednik. Imao je njive u jednoj oblasti i žive u Atini, ali je bio veoma škrt. Jednom prilikom skuvao je lonac sasvim retkog pasulja za radnike koji su radili u njegovim njivama. A u to vreme siromašni ljudi radili su od jutra, pre nego što bi svanulo pa do večeri. Podne, kada su seli da malo predahnu, gazda je sipao pasulju neku veliku činiju i pozvao radnike da jedu. Siroti radnici sedoše u krug i počeše da jedu. Kad-kad bi kašikom zahvatili neku zrno pasulja, a kad-kad samo tečnost. Jedan od njih, koji je bio šaljivđija, odloži kašiku i malo se udalji. Skida svoje čizme i čarape i namerači se da uđe u onu veliku činiju sa pasuljem. Šta to radiš, upitaše ga. Mislio sam da uđem unutra, ne bih li našao i neko zrno pasulja, odgovori. Toliko je bio škrt onaj bednik. Zato je 1000 puta bolje da čovekom vlada rasipništvo nego li škrtost. Starče, da li je škrtost bolest? Strašna bolest. Nema strašnije bolesti nego kada škrtost ovlada čovekom. Štedljivost je dobra, ali čovek treba da pazi da đavo ne ovlada njime pomoću škrtosti. Starče, a neki ljudi su toliko škrti da gladuju. Zar samo gladuju? Živeo nekada jedan veoma bogat trgovac koji imao veliku radnju, a perorezom je sekao malo deblje šibice na tri dela. A neka isto tako bogata žena imala je sveću od sumpora. Uvek je održala žar kojim je tu sveću palila, da ne bi slučajno potrošila neku šibicu. A imala je kuće, njive, veliku ekonomiju. Ne kažem da treba biti rasipnik, ali rasipnik će bar lako dati kada mu potražiš nešto, a škrtica će se ožalostiti ako ti nešto da. Dve domaćice komšinice razgovarale su o salatama, sirćetu i ostalom, i u tom razgovoru jedna reče drugoj, ja imam mnogo dobro sirće. Posle nekog vremena ova druga ostade bez sirćeta i pođe kod komšinice da od nje potraži, a ova joj na to reče, kad bi ga ja tako lako davala, ne bih imala sirće staro 7 godina. Dobro je kada čovjek istovremeno i štedi i daje. Štedljiv čovjek nije škrt. Moj otac nikada nije čuvao novac. Farasi nije bilo gostionice. Umesto nje postojala je naša kuća. Kogod bi došao u selo, došao bi na prenoćište kod starešine. Gosta bismo nahranili, oprali mu noge, dali mu čiste čarape. A danas vidiš kako u nekim manastirima koje posećuju poklonici imaju podrume pune kandila, ali niko ne kaže
Imamo ih dovoljno, nemojte više da nam dajete. Niti mogu da ih iskoriste, niti da ih prodaju, ali ih ipak ne daju. Kada čovjek počne da sakuplja, vezuje se za to i ne može da daje. Ali ako prestane da sakuplja stvari i počne da ih daje, neće ni shvatiti kako, a srce će mu se naći kraj Hrista. Neka udovica nema novca da kupi metar platna, da obuče svoju decu, a ja da zgrćem novac, kako to da prihvatim? U moj keliji nema ni tanjira, ni lonaca, imam samo konzerve. Više volim da dam 500 drahmi nekom studentu da obiđe manastire, nego da kupim nešto za sebe. Kada ne zgrćeš novac, imaš blagoslov Boži. Kada daješ nešto na blagoslov, ti sam primaš blagoslov, jer blagoslov rađa blagoslov.